Molim? Ma nemojte me zezati. Šta pričate ve bre više? Kako te nije sram? O, šta sam mogao ovdje? A šta sam mogao ovdje da pokažem? Kako znam da lupim pečat i da probušim rupicu na papiru? Molim? Pa to može majmuna da uzmete da ga obučite za 5 dana. Majmuna? Dobro, sad dajte. Majmuna! Pa sam ja tebi, Boškić, majmun? Da ne kažem, seda gorila, stara. Što je Tarzan, prevrne kad hoće. To sam ja tebi. Ne. Sram te bilo. Pa evo ti reci sa strane, ja sebe ne vidim. Možda ja i jesam majmun. Jesam majmun, Boškić? Ne. Jel imam crvenu guzicu? Šta sam? Majmun? Jesam ja banane jeo? Jesam se mazao tortom? Nije, mislim. Stari majmun, jel? To sam zaslužio. A nemoj, Đo. To, ne, sačekaj. Ne, sačekaj. Pa šta sam ja, majmun? Šimpanzo? To sam ja. To sam ja, Boškić. Nisam to hteo da, mislim... Dobro, tako, Boškić. To je sad zvučalo... Dobro, bez- Boškić. Ja sam, znači, majmun. Nemoj, Đo, pa ti si žaobitan, pa nemoj zbog budale. Pa zato se i tako iznerviraš, zato te stres uhvati. Magarac jedan balavi, sram da te Ajde, bude. Pa to mu da mu govoriš. Sram te bilo.